Želim da istaknem zadovoljstvo što smo realizovali još jedan uspešan projekat. Želim da zahvalim i ovde, ne vidim je, moje bivšoj pomoćnici Dragani Petrović, koja je krenula sa idejom da realizujemo ovaj projekat u funkciji zapošljavanja i preduzetništva mladih. Naišli smo na podršku Evropske komisije i nadležnog ministarstva i mnogih drugih institucija u ovom kraju. Želim svima njima da zahvalim. Želim da zahvalim i rukovodiocima projekta koji su se do sada angažovali da projekat bude uspešno priveden kraju građevinskih radova, da sada krenemo u jednu novu etapu projekta. Želim svim preduzetnicima koji su ovde našli svoj privremeni smeštaj da razviju svoje poslovanje, a i sada ćemo videti, koliko sam ja pročitao i obavešten, ima zaista različitih delatnosti, od zanatskih radnje do uslužnih i softverskih delatnosti. Želim njima da unaprede svoj biznis, da se ispile iz ovog inkubatora, da dođu do svojih poslovnih objekata i prostorija, a da ovde dođu neki drugi mladi ljudi. Svi oni koji su sada useljeni, nadam se, su naišli na neku vrstu pomoći i ministarstva i ZIP centra i opštine Pirot. Kao što i sami znate, oni će imati ovde i neke druge usluge, besplatne prezentacije, showroom, pravni konsulting, konsulting u okviru knjigovodstva. Imaće internet, sve druge uslove, višestruku cenu zakupa koja je manja od komercijalnih i nadamo se će im to pomoći da dođu do jednog poslovnog ambijenta, da mogu samostalno da izađu iz ovih objekta i da samostalno posluju. Cilj nam je da razvijemo preduzetništvo kod mladih ljudi, da mladi ljudi zapošljavaju mlade ljude, da ne odlaze iz ovog grada, nego da se vraćaju i da naravno imaju ekonomsku osnovu da razvijaju svoje porodice u ovom gradu.